Pred jutrašnji miting Srpske radikalne stranke i pristalica Radovana Karadžića, javnost u Srbiji okupirana je pitanjem kada će on biti izručen Haškom tribunalu. Otvoreno je pitanje šta se događa sa žalbom koju je podnio advokat Haškog optuženika. A ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić kaže da je policija na zahtjev istražnog sudije pretresla stan na Novom Beogradu u kojem je Karadžić boravio pod imenom Dragan Dabić. Iz Beograda izvještava Rade Ranković. Ova nedelja započela je pitanjem kada će Radovan Karadžić biti isporučen Hagu. Specijalni sud je potvrdio da žalba Karadžićevih advokata danas nije stigla, a u potragu za eventualnom žalbom uključila se i Pošta Srbije. Prema izveštaju javnog preduzeća PTT Srbije, sud obavešten da su sve pošiljke danas u ranim jutarnjim časovima dostavljene dostavnim poštama, a u današnjoj pošti žalbe nije bilo. Ivana Ramić kaže da će sud čekati razuman rok za žalbu, a danas se kao sasvim mogući scenario pronela vest da tužba zapravo i nije napisana, već da je to deo strategije odugovlačenja koju primenjuje Karadžićeva odbrana. To nije problem. Da razmišljaju gde je moja žalba, šta je s mojom žalbom, da sam je podnao, kad sam je podnao, gde sam, ne, pa nemojte od mene očekujete da budem saradnik sud, ja sam advokat Radovana Karadžića. Na sednici Odbora za bezbednost Skupštine Srbije ministar policije Ivica Dačić je rekao da je na zahtev istražnog sudije policija ispitala na koji je način izdata lična karta Radovanu Karadžiću na ime Dragana Dabića. Utvrđeno je da je ovaj dokument izdat 1999. godine u Rumi, rekao je Dačić i dodao da je drugi zahtev istražnog sudije bio da se omogući pretres posljednjeg stana u kome je Karadžić živeo. Prilikom pretresanja stana pronađeni su lični predmeti, rokovnici, kopije dokumentacije Generalštaba Vojske Republike Srpske, rukopisi, fotografije i drugo. Predmeti su privremeno oduzeti. Inače, novinari su danas pred specijalnim sudom primetili Luku i Dragana Karadžića, brata i sinovca Radovana Karadžića, kako unose dva odela u sud, što je protumačeno kao signal da se može očekivati vrlo skoro prebacivanje Karadžića u Haški tribunal. Možda već večeras ili noćas, a sigurno do kraja nedelje. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.